Dobroveče, dobrodošli na K1 televiziju, u moj termin. Nadam se da u ovom terminu najviše nekako uživate u ovim kasnim satima. Večeras pričamo o svemu i svačemu i čini mi se da ništa na svetu ne budi i divljenje i duboki prezir medija i publike kao što su lepe i uspešne žene. Večeras pričamo o lepoti, o mečinstvu, o roditeljstvu i još svačemu po nečemu. Dobrodošli na K1 još jednom. Kada sam razmišljala o tebi, to je da si ti baš rano postala mama. Bukvalno sam dobila to prvo dete u tom pubertetu, nisam znala ni gde je levo, ni kako se zove. Šta bi ti se sada promenilo da ostaneš u drugom stanju? Živčani sustav. Ti si me već, što bi rekli, prejahala sa tim brakovima, ne znam kako da te stignem. Ne, dobar ti je ovaj, super ti je ovaj. Dobar je, pa dobar je, ali vidi, ne znam koliko će to njega da drži da on bude dobar, razumeš? Ajde živeli, daj da se uzdravlje, što kažu, da nas drži zdravlje. Dobrodošla, devojko. Hvala. Ja koliko sam shvatila, da, kad smo pričale gore u šminkenici, ti pratiš K1 televiziju, gledaš redovno, gledaš našu emisiju, tako znaš šta može te očekuje večeras. Sve znam. Ali ti ne znaš da sam ja, da li, ja sam jako nepredvidiva. Da, ti si baš blizanac, ili tako? Ne, Macu, ja sam dupli rak u horoskopu. Dupli rak, što sam mislila? Moja čerka je blizanac u horoskopu. Ona je, ne znam šta bih rekla, blizanac u poznaku strelac, ako neko se u to nešto razume. To je jedna... Nada sve zabavna osoba. Jako zabavna, da. A ja sam nada sve osjetljiva i tako, mada niko ne bi rekao što je dobro. Da, zato sam ja pomislila, pošto baš ne deluješ kao račica, oni su onako baš mice, cica, goce, onako. Da, moj muž isto rako dupli u horoskopu, Verolina. Da, nas dvoje smo dva, a ne izgleda tako, jel da? Ne, ne. E dobro, onda pošto ti gledaš i naš reality i ovu emisiju, znaš da je uvek tema naših, odnosno ovih mojih emisija, u principu život. Da. U principu ono u čemu se slažemo ili ne slažemo, da. Nas običnih smrtnika. Da. Meni najinteresantnije kad neko kaže mi obični smrtnici, misleći na ljude koji nisu poznati, kao da mi nismo smrtnici, znaš. Da, da. Kao, mi smo poznati, pa nismo smrtnici. Razmišljala sam kako... Zato sam to i rekla, to u stvari mi smo svi kao i sam normalan svet. Pa normalno da smo smrtnici. Mnogo mi je zabavno bilo kad sam razmišljala o tome kako da počnem naš razgovor i mislim da dve žene u mojim i tvojim godinama možda se najlakše slože oko majčinstva. Da, definitivno. Ti ja imamo tu... Imamo tu neke slične priče, da. Da, ali ono što je meni bilo zanimljivo kada sam razmišljala o tebi, to je da si ti baš rano postala mama. Da, ja sam baš poranila. Zašto si toliko poranila? Da, 19 godina, da. Pa znaš šta? Ti se desilo? Zašto? Mislim, vidi, moram te pitam to zato što mene mama dobila sa 20 i po godina, znači to je vrlo slično. Da, to je to, pa da. Ali imate sad sjajan odnos, ali tako? Kao drugari, mislim, onako drugarski negde. Da, da, ja mnogo volim moju mamu i vrlo sam vezana za nju. Ali me zanima, znaš, ja sam dobila dete sa 33 godine, ja sam već bila starija prvorotka. Strašno me zanima to kako si se ti, jer vidi nekada u tim godinama kada je moja mama postajala mama sa 20 godina, to je bilo nekako i normalno, ali ti si već bila, jel, deo ovog savremenog doba i tako si se rano, ili si se odlučila, da li ti se desilo, ili naprotiv kad si, ili baš to, naprotiv kad ti se desilo, onda si rekla dobro, to je to, ajmo sad, šta mi Bog da. Pa znaš šta, ja sam imala normalnu vezu, ozbiljnu vezu, ništa to nije bilo. Koliko trajala ozbiljna veza? Pa mislim, trajala u tom trenutku godinu i par meseci. Ozbiljno. Doduše prva veza, mislim, sve to pod broj jedan i što sam tela ti kažem, da, i bila sam, ja sam, da je tad bila u pubertetu faktički. Ja sam dugo bila u pubertetu. Ja sam i sad u pubertetu. Ja isto volim da kažem da ja sad već više mi je trula fora, ali mislim da i sad imam taj neki... Pubertetljski poremećaj. Da, da, taj neki hormonski poremećaj. Tako da, bukvalno sam dobila to prvo dete u tom pubertetu, nisam znala ni gde je levo, ni kako se zovem, ni kako se to sve desilo. Pa ćeš ja da ti objasnim kako se desilo, kako si ostala trudna ili znaš? Pa znam. Dobro. Znam, da, nije da nismo želeli, želeli smo, sve je to bilo super, bili smo super zaljubljeni i lepo smo se i slagali. Međutim, definitivno je činjenica da smo bili premladi za to, oboje, i da nismo bili dovoljno zajedno i nismo dovoljno poznavali jedno drugo, bez obzira što smo mi mislili oboje u tom trenutku. Jeste živjeli zajedno? To. Jesmo, da.
Možda da, kad sam ja ostala trudna, da, tad smo već živjeli zajedno. Pa znam, ali tada je već bilo prekasno, možda ga upoznaš. Ja sam napravila gomilu gluposti, mislim, sad. Pa dobro, da li postoji osoba na ovom svetu koja nije napravila gomilu gluposti? Ma jao, jao, ja kažem 100 puta samo da mi se ne vrati ono što sam ja mojim roditeljima uradila. Pa negde će morati nešto da ti se vrati, kako da ti kažem, ja to isto stalno govorim. Neće, čika Bogo meni to, da. Neće, a? Neće. Ali reci mi, kad si upala, što kažu, u tu vodu mutnu, ovaj zvanu roditelj sa 19 godina, jesi imala pomoć? Jesu ti pomogli roditelji pod broj 1? Pa jesam. Jesi imala njihovu podršku, znači da ostane, ok, trudna sam, hoću da ostanem. Nisam imala podršku. Ne, bili su u fazonu rano, jel? Da, mama je bila apsolutno van sebe. Ali eto, ja sam naravno kao jedna izrazito tvrdoglava osoba, iritantno tvrdoglava, ja sam sve to, eto, da, sve što sam zamislila, znači mogu da mi pričaju do preko sutra, i bližnji, i daleki, i mislim kogod, ja ću uvek da isteram svoju, da uradim onako kako sam naumila, tako da sam ja i to uradila. Nisam bilo dobra sa roditeljima neko vreme. Zbog toga što si ostala trudna? Pa što sam ja sve to uradila tako što, suprotno od onoga što mi se savjetovalo. Aha, oni su smatrali da treba da slušaš njihove savete po svaku cenu, jel? Da. I bili su u pravu, mislim, naravno, bili su u pravu. A roditelji su uvijek u pravu, ti kad malo to analiziraš, stvarno, oni su uvijek u pravu, užas jedan. Da. Ali ti tada, mislim, ipak moraš na svojoj koži da osjetiš ono što ti oni govore, jel? Da, ali sad iz ove perspektive, kad pomislim na to što, eto, ja sam rodila dete sa 19 godina, uradila sam po svome, da sam poslušala njih, recimo, možda, naravno, Nikolina je moje najveće blago i moje najveća sreća i zaista sam dobila fantastično dete. I volim da kažem da ona onako najbolja verzija mene. Pa dobro, se nadam da su sva naša deca bolja verzija nas, da. Da, tako da iz te perspektive sam jako srećna i zahvalna sebi. A opet, sa druge strane, znaš da nisam to tad uradila, evo vidiš, sad imam 37, još uvek nemam drugo dete, tako da, eto. Jel bi volala da ostaneš još jednom u drugom stanju? Pa volala bih, da. Evo sad kažem, volala bih, to bi mi bilo onako, nemam sad neku prejaku želju i neki kao sad, da mi je to neki san, ali bila bih srećna kad bi mi se to desilo. Čekaj, ali u tim godinama sa 19 godina ti si rodila i nisi imala podršku roditelja. Šta si, ženo, radila? Mislim, kako si izašla na kraj sa... Jer vidi, ja sam imala 33, imala sam podršku i roditelja i svekrve i tako dalje. Znaš, nekako sam ja to lepo organizovala, pa je to i dalje na agonija. Nemojte da se lažemo. Kad se beba rodi, to možemo da pričamo. Da, kako je to, znaš, nešto... To je stvarno... Ja ne mogu, recimo, da shvatim žene koje, kao, znaš, posle 3 meseca, 6 meseci krenu da rade. Mislim, to je... Ja sam počela da radim posle meseci i po dana jer sam želela da pobegnem. Pa svako cer, da, ne možeš da zamisliš. Ja sam bila u agoniji. To kad ostaneš sam kod kuće, onako smrdljiva, debela, dojim ono dete, ne znam šta ću. Pa jeste, to je realnost. Mislim, nemoj da se lažemo. Bila si u drugom stanju. Nijedna žena se... Ja nisam mogla tako da izađem među ljude. Ja sam morala. Ne, ja sam morala. Nisam imala šta da obučem, ali sam sa meseci i po dana, moja ćerka imala meseci i po dana kad sam ja otišla da radim prvi nastup. I nisam imala šta da obučem i tražila sam, ali brate, nije postojalo, rekla sam brate, nemoj da sečeš, neka ostane. Ćerka me zarazila, ćerka me zarazila već. Ali imala sam potrebu da osetim se korisnom, da se osetim kao ja. Da. Zanima me kakav je to osjećaj sa 19 godina. Ali možeš uopšte se setiš toga? Kako si preživjela? Jel ti pomogao muž, dečko tadašnje? Jel si uopšte udala ikad za njega? Jesam, da. Imali smo jednu veliku mrsnu srpsku pravoslavnu svadbu. Dobro, lepo. Hotel Jugoslavije, 200 ljudi, 3 muzike i ostalo. Ludilo! Da, ja trudna, stomak do zuba. Stvarno? Napolju 46 stepeni, znači. Znači, bila si... Pa ne. To je spektakl pravi. To je ta kaseta sa tog dešavanja. Dobro. Je strogo pov. Stvarno? Moja čerka, mislim, mi imam u planu da ja to nekad prebacim na diski da je pokažem, pošto je ona, eto, tad bila u stomaku. Ali videla to ikad? Ne. To smo videli samo moja drugarica Brankica i ja. Mislim, posle par godina kad, to se, nadam se, zaboravilo već. Dobro. To moje izdanje. Tako da Brankica to čuva pod ključem. Aha, znači ti imaš poverenika kome si ostavila.
Dobro. Ali, ne, zanima me samo ako si, da li ti je muž pružio podršku? Je li ti on pomogao, makar malo u to vreme? Znaš, ja mislim da stvarno sa 19 godina ti kad rodiš dete, em si mlad, željan života, razmišljaš šta ćeš sve da propustiš, mada sumnjam da si nešto propustila. Pa nisam. Ja sam Ja sam, imala sam pomoć, mislim, evo, ovako je to bilo. Kada je Nikolina imala 6 meseci, ja sam se već rastala od njenog oca. Dobro. Otišla sam kod roditelja. A, tad su oni shvatili da si ti ipak uradila po njihova. Povratnik, da. Tako da vratila sam se kod mojih, naravno, bez njih ništa ne bi bilo. I bez njih i bez moje tetke i teče, koji su mi, zaista sam imala pomoć i podršku porodicu u tim trenucima. I tad sam se ja negde otisnula u svet muzike, da kažem, ono, počela sam da radim, da nastupam. Tek tad, znači, kad je Nikolina možda imala oko godinu dana. I eto, imala sam te neke mlade godinice, pa sam odmah i kilažu vratila. Lucky bastard. Da. Da. Čim sam prestala da dojim, da. Pa ja ne znam. I od stresa i od svega. Mislim, da li je to zbog mladosti ili zbog svega. Pa sve je lakše kad si mlad. Jeste. To je realno. Jeste, jeste. Ali je, mislim, lakše u fizičkom smislu, ali mentalno, ja mislim, ja se nikad ne bih vratila. Bi se ti vratila u te godine? Ne. Ja se ne bih vratila nikad. Meni je sad fenomenalno, ja. Ju, ne bi se vremenila najbolje. Nikad u životu nisam se osjećala bolje. Ja isto. U glavi, u svakom smislu. Da li si razmišljala stvarno o tome, Bože, šta ću sve da propustim ako rodim dete? Znaš, jer mislim da ima jedan ogroman broj žena i muškaraca koje sam čula da kažu, hoću još da se i živim, pa onda kao da pravimo decu. Koji su već u braku, jer kao život kao da ti stane kad dobiješ dete. Ja nemam taj utisak da ti život stane. Nije. Jer moje dete je bilo ko nomad, evo kažem ti. Pa to je tih pa i moje. Ja sam moju vukla svuda gde god sam stigla i potpuno je navikla na moj život. Ali da li si razmišljala o tome? Si imala taj neki ono strah, joj, vidi sad. Pa meni je, majka mi uvek govorila, uživaj još dok si trudna, jer čim se dete rodi, tvoj život se menja. Je dobro. A sad i za žene koje gledaju, a i za sve one koji ne razumeju šta se to menja. Šta se konkretno menja kad se rodi dete? Ja imam svoj odgovor, ali ja želim da čujem tvoj. Postaješ odgovoran za jedan život koji je tebi najpreči od tog trenutka. Postaješ u potpunosti odgovoran za sve segmente tog jednog novog života koji je mlad i koga ti treba da izvedeš na pravi put, koji će te pratiti kroz ceo život. I prosto moraš da izvučeš iz njega najbolje. A u sve to? I da budeš sam u tome. A da. Kao što smo ti i ja. Da. To je jedan od težih segmenta koji te oblikuju dodatno. O tome ćemo tek da pričamo. Kao šta je biti samohrana majka. Ja sam imala sreću pa sam rano upoznala svog muža, ali nekako i dalje imam taj naš u malom mozgu, da uvek mogu ostati ponovo sama i da ne bih imala problem sa tim. Da se razumijem. Pa dobro, obzirom na šta smo sve progurale, ipak nam neće teško pasiti. Pa da. Kako ko svako na svojom... Vežbali smo. Pa mora u životu da se vežba. Da. Šta te taj period majčinstva, koji ti je bio najteži period? Meni je recimo ovo sad što me snalazi jedan od težih perioda u smislu da se moja čerka menja hormonski, menja, znaš, oblikuje neke... Zanima me, evo, pošto ti imaš čerka, koliko tvoja čerka, sad rekla si mi ima 18 godina? 18. Znači, ona već je... Kao izlazi iz puberteta, to si htjela da kažeš. Da, kao adolescent. Ne. Ne? Ne. Jel te hejtovala? Hejtuje me i na dnevnoj bazi. A ja, znam. Pa da. Pubertet je strašna stvar jedna. Znači, tebi je pubertet najgore ideja. Da, meni je, 100 puta kažem, meni je teže sada nju da ishendlujem nego kad je bila mala i kad je prosto morala, a bila je pritom jedan ozbiljan đavo. Znači, nisam smela sekund da je pustim iz vida, znači, to ruši sve pred sobom, to odmah, znači, ono, ruka na ringlu, znaš, ono, kao uleće u kaminu, vatru, razuskače kroz prozor. Beba koju neće ni jedna majka, koju ne priželjkuje ni jedna mama. Ona je bila strahota jedna. Tako da, 100 puta kažem, u ovom trenutku, u doba njenog tog puberteta, sad mi je teže nego što mi je bilo tada. Stvarno? Iskreno, da.
Je li još uvek đavo? Zato što je to, a pritom je jako inteligentna i užasno je pametna i mnogo gleda filmove i ima sve te fraze iz filmova, znaš mi. Da. To kao, znaš. I onda ti uzvraća replike filmske. Pre neki dan, recimo, pošto sad došli smo u Beograd i ona zna da ja ovde u ovom gradu imam sve i svašta i mogu da obezbedim i sve i svašta, ni prići kao u Belgiji. Da imam i frizere i šminkere i sve moguće te zezalice za ulepšavanje. I sad ona meni nađe da traži oni neki airbrush, onaj kao da ja nađem to da. Aha, da se... Ja to je jedino što ja nemam. I sad ja vidim, ona se učutala, mi sedimo kod moje prijateljice, ja rekao, šta se dešava, šta ti je? Kakva si ti to majka? Ti meni ne možeš da nađeš airbrush? Iako, okej. Čekaj. Odlazi. Samo sam prestala da razgovaram. Znaš, ne znaš uopšte... Znaš, neko ko ustavljaju ti kaže, znaš, valjda po tim naletom, kao kakva si ti to majka, ti meni nećeš da nađeš taj... Da, znam. Znam te. Ja sam imala, to sam već pričala, imala sam jedan susret sa jednom ove svoje prijateljicom iz Amerike i pričali smo, ona ima već odraslo decu, 20 i nešto godina. I vidi ona da ja imam neki problem i pita me kao kako dete ono i ja kažem ne znam šta da radim, toliko se nekada osjećam povređeno. Iako znam da ona zaista ne žele da nas naša deca povrede, to je sigurno tako. Prosto oni ne mogu da kontrolišu svoje hormone. I ona kaže... Na engleskom je to rekla, ja ću naravno reći na srpskoj, jer smo na srpskoj televiziji, kaže, budi strpljiva, voli je bez ikakvih rezervi i vratit će ti se. Da. I ja sad čekam to da se ona meni vrati. Ja se čekam isto, ja to čekam. Ti si bliže, ova moja ima još da gilja. Ona se vraća, znaš, ona ima neke momente, znaš, kao da se svičuje iz pakla u raj, znaš, ono. U jednom trenutku je ono kao ta svašta mi izgovori, za svašta me nešto krivi i tako dalje. A u sljedećem trenutku, mama, volim te najviše, moja najlepša mama, moja mamica, mamica. Da, to kada joj nešto treba, znam ima tih moment. Da, dobro, da, ima te uvertira, da. Ima to, čim krene se tim mamice, ja znam ili kada me zove na telefon, inače me nikad ne zove. Ne zove, aha, onda znaš da joj nešto treba. Bila si mlada majka, i sad si naravno mlada majka, imaš sad pod znacima navoda najbolju drugaricu, to je zaista... Da li misliš da je iz ove perspektive lakše rađati, znaš, stalno se priča o tome da li je bolje rađati sa manje godine ili sa više. Šta bi ti se sada promenilo da ostaneš u drugom stanju? Živčani sustav. To ti kažem. Pa šta bi mi se sada promenilo? Mislim da sad se prosto mnogo bolje osjećam u svojoj koži nego što sam se tada osjećala. Dobro. Mnogo sam, mislim da imam mnogo više strpljenja, mislim. Dobro. Jer prosto situacija ti pokazuje ko si i šta si. Tako da nisam se još našla u istoj, tako da eto mislim da imam, da bih imala više strpljenja. Mislim da bi imala više vremena. Mislim da bih dosta rasterećenija ušla u to, jer tad sam prosto ono kao imam malo dete, jurim karijeru, jurim sve. Jasno. Znaš, sad prosto ne bih imala ništa drugo da jurim osim za tim detetom. Dobro, vreme ti onda. Da. Baš bi bilo lepo da ti se to desi. Pa. Puno mladih, u stvari čini mi se da se mnogo to promenilo. Moji roditelji kada su se upoznali, to je davne, 73. godine bilo, bilo je potpuno normalno da mladi ljudi od 20 i 22 godine dobiju dete. To je nekako bilo, znaš, završio si, momci išli u vojsku, dobili posao i sad prave porodicu i decu. Danas je to sve drugačije i da li bi danas savjetovala ženama pre da rađaju decu u tim godinama kada si ti rodila sa 19 ili bi bilo u fazonu iz mog iskustva... Dopunite rečenicu. Pa iz mog iskustva, to me mnogi pitaju, moram da ti kažem, ali ja prosto, meni je sad iz ove perspektive fantazija, zato što sam ja i dalje mlada, i dalje sam ono kao super sa sobom i sa svojim godinama i imamo super neki taj odnos, ona i ja, u smislu da smo ono kao drugarice, da ne postoje velika, prevelika razlika u godinama. Bilo mi je teško kad sam bila klinka, ali opet što ti kažeš, sve je lakše kad si mlad. Da. Imaš mnogo više energije, mnogo si, znaš i sama, mislim, možda se mi sad psihički osjećamo bolje u svom telu i kako god, ali mladost je mladost. Razumeš, tako da, ne znam šta bih ti odgovorila na to pitanje.
Da, postoje prednosti na jednoj i na drugoj strani. Zato što da, nisam iskusila ovo rađanje u nekim kasnim godinama i dobijanje deteta u kasnim godinama, tako da ne mogu da uporedim prosto te dve stvari, ali mislim da je neka zlatna sredina da je to okej. Da, mislim da je 28-33. Da, to je super. Kad si ti dobila dete? Da, ja sam tada dobila prvo dete. Pa ne znam, ja sam sve kontala da sam možda to malo okasnila, ali nema veze. Nekako čini mi se da majčinstvo svaku ženu promeni. Mene je promenilo na jedan način, a to je da sam postala opreznija. Inače sam neoprezna u svakom smislu te reči. I na jeziku i na odnosima sa ljudima. Jako sam neoprezna i o tome kako vozim i sve. I postala sam opreznija i malo, da, ozbiljno. Malo sam, znaš, više na kočnici. Šta je kod tebe majčinstvo promenilo i da li si uopšte imala vremena da nešto menjaš? Ako si već bila ono klinka s 19 godina, šta da menjaš, jedva čekaš da živiš, ono kao da izlaziš, da počne, da ti se dešavaju nove ljubavi, nove stvari u životu, a ti kao imaš dete i kao moraš nešto te promenilo. Šta je u tvom slučaju je bila promena? Kad sam dobila dete. Da. Šta je majčinstvo generalno promenilo oko tebe? Da. Pa, šta bih, kako bih ti rekla, taj ovaj neprestani strah. Aha, počela si se bojiš. Da, počela sam da se bojim. Mislim, ja sam, od kako se ona rodila, ja sam provjeravala da li ona diše noću kad zaspi. Znaš, ono kao, ja sam generalno malo istraumirana osoba. Tako, ne bi rekla mi. Hipohondari. Stvarno? Da. Što se tiče tako nekih tih ovaj... Ti Radomir pod ruku da se uhvatite. Uf, znači katastrofa. Znači hipohondar si to? Da. Ja uglavnom hipohondari koje sam upoznala, to su muškarci. Mislim, oni su skloni svim mogućim bolestima i strahovima, ali žene sam redko upoznavala. Ja nikad nisam bila takva. Ja sam to postala. Sada. A, dobro. A to za nju sam bila onako uvek istraumirana od kako se rodila, pa sam proveravala da li diše, pa ne znam, pa smo imali nekih problema i bili smo i u bolnici zbog neke njene alergije. Ja sam prosto bila dosta istraumirana kroz njeno odrastanje. Puno nekih stvari sam onako... Se povređivala pošto je bila... Jeste, naravno. I sebe i druge. Mislim, sad smo skoro bili u jednoj emisiji Nikola Lazetić i ja i pa smo se prisetili kad je ujela njegovog sina za obraz, kad ga je odvalila. Nemoj da me zezu. Tako smo se, mislim, negdje i upoznali prvi put. Da. Jao, jezivo. Pa kao. Dobro, znači bila je... Ugurnulo je neko dete tako u vrtiću, pa je ono palo sa stolice i slomilo nos, mislim, i tako. Imala sam strašne neke scene kroz njeno... Divotica je jedna, u stvari. Da. Ja sam super. Je li sada sklona agresiji ili nije? Pa nije. Znači tada je sad je jako fina, samo na mene ume tako nekada se izrišta. A, dobro, pa dobro, mi smo im uvek nekako... Da. Megafon u koji viču. Drugi, mici, dobar dan, doviđenja, hvala, ali vam treba nešto, bake da prevede preko ulice. Da, znam taj slučaj. Da. Ovo, ali dobro. Sa koliko godina se sudala drugi put? Koliko si imala godina? 26, ja mislim. Jesi li tad bila spremna za brak? Pa jesam, da. Jesam, ali opet taj moj drugi muž po redu nije bio spreman. Da? Da, pa on je bio mlad. On je imao istu godinu kao... A i ti moliš, ti si iz ove moje grupe. Pa jesam. Dobro? Jesam, da. On je imao isto... E, sad ćeš ti lepo to da mi objasniš, da ne moram stalno ja da objašnjam šta je prednost mlađih muška. Mislim, da. Generalno mlađih muškaraca. Pa, sve je prednost. Samo da nije puno mlađi. Šta je znači puno? Šta je za tebe puno? Pa zavisi kako u kojim godinama. Mislim da je meni sad ova razlika super, 7 godina. Ja imam 37, on ima 30. Muškaricima pre 30 uopšte nije vreme. Ja mislim da uopšte razmišljaju o braku. Zašto sam ja mog muža upoznala kada je on imao 23? 23? Da. Jao. I mi smo joj već 10 godina zajedno. Ti si svaka ti čast. Ja muškarata 23 godine, znači to je... Ali nisam ja njega ništa, kako bi ti rekla, nismo mi imali odnos, sad ja njega nešto jurim. On je mene ubeđivo da mi treba da budemo zajedno i da sam ja žena njegovog života. Ja sam bilo pozvano, aha, jest. I mislila sam da me folira sve vreme, znaš. Ja sam mislila da on mene sve vreme muva.
da je to njegov način muvanja. Da, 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 da. Ali evo, posle 10 godina izgleda da ipak i ove. Ispostavilo se da te nije baš zamuvao. Da, to su me stalno pitali. Ja kažem, znate šta, on mene iako laže, on to divno radi, ja sam izabrala da mu sve verujem. Nekako mi je tako lakše, ne mogu da se zamajavam gluposti. Jeste, jeste, jeste. Znaš kako, kažu, ne traži istinu ako ne znaš šta ćeš s njom. Tako je, tako je. I mislim, i vodi računa šta želiš, jer ako ti se ostvari, možeš ove ozbiljno da odeš na neku pogrešnu stranu. Ali drugi put si se udala, ono, isto si se zaljubila kao tetreb i kao aj mudri. Jeste, jeste. Pa oboje smo tako, ovaj... Koliko si bila u braku drugom? Koliko si bila u drugom braku? Pa 2 godine smo sve zajedno. Dobro, lepo. To je sasvim ok skor. A ovaj, treći put kad si se udala, koliko si imala godina? Ovaj, ali znaš šta je činjenica ovaj, koju ja nisam nikad ovaj, izgovorila vezano za sva ta tri moja braka? Dobro. Ovaj, ajde, prvi se desio, naravno, prosto imamo dete na putu, u vezi smo, to smo negdje i planirali, to je nešto što se normalno logično dešava. Logično sled tako, stvari, ok. Da. A drugi i treći put, drugi put sam se, jeste, naravno, bili smo zaljubljeni i sve nam je to bilo okej kad misliš da je to kraj sveta i da je to... Je li tad bila pravoslavna mrsna svadba ili nije? Ne, ne, tad je bilo ono samo roditelji i kumovi, tako da to je bilo čisto obeležavanje i to smo uradili delom zbog toga što on potpisao ugovor, trebao je da ide u Poljsku, a mi smo tada još uvijek bili, nismo imali otvorene granice, pa smo, odnosno nismo mogli bez viza nigde. Dobro. Tako da smo mi to uradili da bih ja lakše dobila vizu. Vi ste se venčali kao, do, pa ideš ima veze. Ajde se venčamo, kao, onako ću ja sad imam u Poljsku, kao ti kao moja žena možeš kao da lakše da dobiješ vizu. Dobro. Tako da, eto, to je negde bio isto... Jeste se isto tako i razveli, e, više ne, mislim, mi dolazi u Poljsku, pa mogu da... Ne, ne. Ne, a treći put smo se isto venčali zato što sam ja... već tamo ostala preko svake granice i prosto želi smo živimo zajedno. Ja tamo nisam mogla nikako da dođem da živim dok se ne venčamo. Dobro. I zato smo se najviše venčali. E, počela si nešto, ne znam da li sam te prekinula ili ti je odletala misa, ali rekla si je ovo nešto što je zajedničko za sva tri moje braka. Pa to. To, ta dva poslednja. Svaki put si se venčavala to kao... Ta dva poslednja kao nije bilo ono... Prosto, možda sad to zvuči nekome suludo i sumanuto, ali... Nije to bilo, samo prvi put sam se recimo ono kao venčala u crkvi i to je sve bilo kao eto dete. Dobro, kao to. Da, a ovo drugo... Ovo se bilo savremeno pa je tako mogli da se nisi ozbiljno baš tako shvatala. Da, nismo pravili ni svadbe, samo smo... U Belgiji kad sam se venčala, recimo oni tamo ne moraš da imaš ni kuma, ni ništa, znači samo dođeš u opštinu. I naravno kažeš da i to je to. I ne uzimaš ni prezime od muža, ništa, to nemaš kao opciju. Aha, ne moraš da uzimaš prezime? Ne, ne možeš. Ne možeš? Ne možeš. Više, oni su znali da... Oni su znali. To je bilo idealno za mene. To je sjajno. A čekaj, moram da te pitam nešto. Kakvi su muževi ovi stranci? Su oni bolji frajeri od ovih naših? Jel nas bolje razumeju ili... Mislim, kad kažem bolji frajeri, ne mislim fizički bolji frajeri. Nego mislim, da li, znaš, one čuvene floskule o tome kako su Balkanci, Balkanci, da li su stvari svi muškarci podjednako, kako bi ti rekla, kromanjonci u odnosu na žene, ili su samo Balkanci, Balkanci? Eto, ti si imala brak sa čovjekom koji je bio i muzičar i, mislim, stranac. Pa mi baš zanima da li postoji razlika. Pa znaš šta, postoji razlika, da, dosta velika razlika u mentalitetu. Dobro. U čemu se ogleda ta razlika? Evo, baš me zanima. Šta je to glavna karakteristika koja razlikuje to, stranca, muža i domaćeg ovog našeg Balkanca? Domaćeg mačora. Da, da, domaćeg mačora. Da. Pa, šta znam, nekako, oni su, čini mi se da su stranci generalno dosta nežniji prema ženama. Dosta su... A da to nije možda zbog toga ako su grubi, što mogu pod brojem da budu kažnjeni, a pod brojem dva mogu da dobiju razvod, a kad dobiju razvod onda moraju večno da plaćaju alimentaciju i sve nije se deli na pola, ako ne i na više. Da, da, da. Pa ne znam kako su to drugi radili. Ja sam
konkretno... U kom smislu nežni? Sad, mislim, ja se sprdam i pravim šegu, ali stvarno me to zanima. Da li je to tolika razlika između muškaraca? Da, postoji razlika u mentalitetu. Mislim, ne bi nikog sad da vređam i... Nije to uvreda, prosto. Ali prosto Balkanci su nekako naginju na malo previše na taj mačo fazon, da. Dobro. I mislim, svedoci smo ovde generalno tog nasilja nad ženama ima... Dobro, ali to nasilje ženama ovde vuče korene i u tradiciji i u porodičnom nasleđu, znaš, ovde postoje čuvene te neke priče o tome da ženu ujutru treba da tresneš, ako ti ne znaš razlog, ona zna sigurno, to su te stare fore, mislim, i stalno se priča nekako o nasilju nad ženama, ali čini mi se da je to ovde poslovično, znaš, kada je potrebno da se dobro prodaju novine, onda to se suštinski ne rešava ovde zbilja. Znači, oni imaju više tolerancije nekako, ali i razumevanje prema... Nežniji su, dosta su nežniji, dosta su nekako... Mislim, ja to nisam imala u svom braku, zato što je moj bivši muž bio onako... da kažem, patrijarhalnije vaspitan, ali oni su onako ravnopravni sa ženama, oni dele račun u restoranu sa ženom, oni dele kućne poslove, mislim, dosta je veća ravnopravnost, da. Dobro. Tamo, da. I šta, kada izađete u restoran? Ne, ja nisam, to sam ti rekla malo pre, moj bivši muž je bio malo drugačije. A, dobro, vaspitan. Italijani su drugačiji malo. Dobro. Više su onako... Slični nama. Da, slični su nama, ali opet su njima žena, majka, to je njima A, matrijarhat. Da. Ali onaj porodični matrijarhat. Da, porodični, da. Mama, baka. Žena, mama, baka, to im je zakon. Dobro. To im je ikona i to... Jesi ti bila ikona? Jesi se osjećala kao ikona u svom braku? Pa jesam. Ja ne mogu da kažem da nisam i da nekad nisam bila poštovana i maksimalno... Što si se razvela ako nije tajna? Pa, zašto, eto, ja sam nekako obećala, dogovorili smo se da nećemo o tome da pričamo više, prosto, eto, svako ima neki svoj život. Ja te pitam onako privatnije, ako ne želiš o tome da pričaš, ne moraš. Nego me zanima šta se desi kad si toliko zaljubljen, kad imaš neko ko te poštuje, šta se desi ženama? Pa... Razliđu se nekako putevi, promene se ljudi, ja kažem... Jer vidi, često se ovde postoji jedna matrica da mora se desi neka ozbiljna drama da bi se brak razveo. Nije bila. E pa znači ne mora, može jednostavno se nešto malo pogasi. Samo se prekinulo, napravio se rez tamo gde je počelo da puca, mislim, gde je bilo onako već vreme da se taj rez napravi. Gde nije bilo nikakvog drugog rešenja. Nažalost. Znači, ne moramo da se bijemo, ne moramo... Svako od nas ima... Da, naravno. Svako od nas ima pravo, imamo jedan život. Imamo pravo da prosto budemo najsrećniji na svetu. To ti je obaveza, zato što mislim da te sreća čini boljim čovekom. Da, apsolutno. Srećni ljudi su bolji ljudi, mislim. Zbilja to mislim. Ispunjeni ljudi, prosto... Jeste imali potpuno civilizovan neki razgovor? Zato što je i to mnogo retko na Balkanu. Mislim da balkanski razvodi izgledaju jezivo. Ja imam jedan iza sebe i znam kako to izgleda. Da, znam. Da, znaš i ti. U stvari sad možeš da uporediš. Da. Dobro, ti si me već, što bi rekli, prejahala sa tim brakovima. Ne znam kako da te stignem. Ne. Dobar ti je ovaj, super ti je ovaj. Dobar je, pa dobar je. Ali vidi, ne znam koliko će to njega da drži da on bude dobar. Razumeš? Taj može da ga dugo drži. Ajde živeli, daj da se uzdravlje, što kažu. Da. Da nas drži zdravlje. Tako je, samo to. Zanima me kako je tvoja ćerka podnosila prvo upoznavanje sa nekim, da ona više nije jedina. Centar, da ona nije centar tvog sveta. Kako si to radila, na primjer? Da li si imala neku taktiku ili se to nekako prirodno nameštalo? Pa nisam imala nikakvu taktiku, prirodno se nameštalo, a i prosto, mislim, to su, moj posljednji muž je stvarno super lik i normalan lik i ja sam nekako, ja sam se za sve pitala kad je ona u pitanju i ja sam nekako tu, takav je bio dogovor i takva nam je bila praksa da mislim, naravno, kad su neke bitne stvari u pitanju zajedno odlučujemo, razgovaramo o svemu, ali ja sam majka i majka je majka i prosto, eto, takva nam je bila neka politika kuće.
Pitan te to zato što ja, recimo, kada sam se razvela i relativno brzo sam ušla u vezu sa Radomirom, ja, boga mi, godinu i po dana Lenu nisam upoznala. Ona nije znala da postoji neko drugi u mom životu osim nje. Pa i ja isto dugo nisam upoznala ćerku sa... Znači, imala si ipak taktiku da ti se uveriš sama na čemu si. Da, naravno. Ona je bila još tada... je bila u pubertetu, ono pred ulazak u pubertet, onaj najgori moment. To je 12-13 godina, da. Tako da sam ono, kao tek kad sam se tamo, kad sam odlučila da se preselim tamo i da i nju povedem sa sobom, tek tad sam napravila to neko upoznavanje. I kako je ona to podnela? Dobro podnela to? Pa super, super. Pa da, novi. Mislim, on je bio super, stvarno, prema njoj ne mogu da kažem, ono, maksimalno korektan, ono, bez, naravno, uvek je ona znala da nismo pravili taj odnos da ona njega zove tata ili nešto tako. Naravno, da. Da, nego, ali su imali jedan jako korektan odnos, takav kakav jeste, tog, mislim, da kažem, očuha i ovaj... Jao, što je to ružan naziv, očuha i mačeha jezik. Da, jeste, ružno je, da, jako mi je to ružno. Ja ne znam kako mi nemamo... Nismo ni to koristili kao taj titul očuh, titula, kako to već. Da, ja mislim da mi imamo najgore izraz za te, znaš, ova spuštenica, očuh, mačeha. Da, da, to zvuči onako, zlo zvuči kad izgovoriš, jel da? Da, da, da. A mislim, ne mora biti, jel? Da, baš onako. Dobro, znači ti bi u stvari mogla nama svima ovde da koučuješ pod broj jedan kako se udati, uspešno, neuspešno, nije bitno, ali važno, da li se uopšte bojiš za sebe? Ja verujem i sad kad razmišljam, evo sad da se razvedem, ne bi imala problem, verujem da bih vrlo brzo sebe obezbedila u nekom tom smislu da nađem frajera, a čini mi se da su žene u strašnoj agoniji danas, ja joj ne mogu nikoga da upoznam. Jel ti imaš taj problem? Jesi ikada imala taj problem? Ne. Ne. Meni se tako sve dešavalo. Ja nikad nisam nešto planirala. E sad, kao sad bih ja nekoga da upoznam, sad bih ja da budem u vezi, sad bih ja da se malo udam. Nikad nisam planirala, zaista, meni se sve to dešavalo. Pa tako bi trebalo da bude, valjda? Da, da, pa dobro, da, ne znam da li bi trebalo, pošto žene se ono maksimalno žale, bar koliko ja nešto čujem oko sebe u poslednje vreme, kao ja ne mogu da nađem dečka, sve kreteni, sve idioti, mislim sad da se izrazim na taj način. Pravi, izvorni. Tako da, Ti nisi imala taj problem? Nisam. Da. Dobro, ti si žena koja održava veze na daljinu. Ja moram da priznam da ja to nikad ne bih mogla i mene baš jako zanima kako ti to uspevaš. Pa nisam ni ja. Pa ne, nekako si stalno sa nekim, to moraš putuješ pa se vraćaš. Pa malo, znaš šta, meni je to super. Tebi to dobro dođe, jesi taj tip žene. Da, jeste, da. Mi smo recimo sadašnji moj partner i ja smo oboje nekako takvi. I oboma nam malo prije da se razdvojimo, da se zaželimo, da... Nekako mislim da ljudi treba da imaju svoje neki malo neko svoje vreme, malo neko... Slažem se. Da. Da zadržane... Jel jesi žena koja zadržava nešto svoje za sebe? Pa da. Ne ogoliš sebe do kraja? Ne, ja mislim da tu prestaje i sva magija i sva strast da kad dođe do te potpune demistifikacije svega. Mislim, kad se ono kao... kad sve kreneš da radiš pred tim čovekom, mislim da... Aha, dobro, znači zatvoraš vrata od kupatilka i zapiškiš i to. Za uvek. Aha, dobro. Lepo. Ono što je interesantno, to su predrasude vezane za žene iz našeg posla, za žene koje su slikane, za žene kojima svi znaju imena i misle da svi sve znaju o nama, a zapravo vrlo malo znaju o nama. Koja je predrasuda sa kojim si se ti najčešće susretala, a vezana je za tebe? I najviše se razlikuje od tvog karaktera stvarno. Znači, predrasuda o meni je da sam ja neka nadrndana, ono, ženetina, da sam opasna. I ona baš i nije toliko zablude, ali umem da budem i to. E, a mene zanima koja zablude je, odnosno, ono, potpuno različita od toga kakva si ti. Da. Sa kojim si se ti najčešće susretala. Pa, znaš šta, ja sam negde čula to za sebe, da mislila sam ja neka tako
takva neka dobro nadrndana žena. Ali umeš da budeš? Pa umem da budem, ali nisam generalno. Čim malo, možda delujem na neki pogled sa strane. Pa dobro, markantna si, verovatno, takve žene možda malo i deluju tako. Da, moguće da. A druga stvar je to što večito mi spočitavaju kao tri braka iza sebe. Aha, i onda vezuju to verovatno neke glupove epitete zbog te činjenice, a ne kapiraju da što ono, što kaže Nataša Bekvalac, koliko sam puta bila zaprošena, malo sam se puta i udala. Da? Tako da, mislim, to otprilike ne bi sad nikog da ni da omalovažavam, pošto mene umeju da omalovaže zbog toga, zbog te neke činjenice, ali prosto, eto, to je moj neki odgovor na te predrasude. Čekaj, kakve to veze uopšte ima i ko to broji, mislim? Pa broji ovaj narod koji nekako živi u tom nekom, da kažem, kamenom dobu nekad. Imam takav utisak, da. Da, na jednoj strani u kamenom dobu, ali na drugoj strani i tekako. Ja bi jako voljela, zaista, meni je savršeno i prelepo i neodoljivo kad vidim da postoje ljudi koji su 50 godina u braku. Moji mama i tata su, da, 48 godina. Moji mama i tata isto. Moji mama i tata isto. Znači, ja sam imala i taj primjer u kući i sve to i svi smo svedoci tih ljubavi i koje se sreću jednom u životu koji traju ceo život. Ja bih bila najsrećnija na svetu da sam ja imala tu sreću. Da nađem tako neku svoju drugu polovinu. A znaš što je nekad malo i problematično, jer tebe taj primer iz kuće oblikuje na način da ti tražiš to što su tvoji roditelji i kad ne nađeš, ideš dalje. Da, ali prosto to je eto dobar primer. Nemaju svi tu sreću. Ja nisam imala tu sreću. Pa nemaju, da, pa nisam ni ja imala, tako da znaš o čemu ti pričam. A ne bih prosto, mislim da je ovaj život jedan. I ja mislim da stvarno danas, u današnje vreme, ni žena ni muškarci neće niko više nikog da trpi. Neće da trpi gluposti, neće da trpi manjak ljubavi, pažnje, varanje, prevare, ponižavanje. Mislim, žene svašta... Ja mislim da tu nema kompromise, ne znam zašto bi to bilo ko trpeo. Apsolutno, žene svašta trpe. Ja nisam imala priliku da u svojoj kući vidim da je moja majka ikad bila prevarena od strane mog oca, da je ikad posumnjala da je prevarena, da nekad nije bila centar sveta mog oca. A da li bi oprostila ti prevaru? Da si jako, evo sad si zaljubljena kao ptičica na grani i zanima me samo da li bi oprostila sada. Znaš kako, mi se svi... Ja bih sve oprostila. Krvno se potpuno menja. Ja bih sve oprostila. Da. Ali ne znam da li bih zaboravila. Da. Pa znaš šta, ne mogu da generalizujem, ne mogu da dam odgovor nikad na to pitanje dok se ne nađem u toj situaciji. Znam da sam se jednom prilikom razvela zbog te situacije. A, dobro. Da. Ali, znaš, sve se nekako menja s godinama i prosto to... To što sam se ja zbog toga razvila je samo bila kap u prepunoj čaši. Dobro, jasno. Da je to bio jedini možda neki problem, da je taj, da mi imamo neku vanserijsku ljubav, neku vanvremensku strast i kompatibilnost, verovatno bih zažmurala prosto na to, spustila ga na kolena. Ja ne znam. Da, ne znam ni ja, ne mogu da... Ne znam, sve mislim da bih oprostila i da bi kao... Ali konta da bi mu napravila pakao od života. Da, definitivno, da. Konta da bi mu sigurno napravila pakao od života da bi zaželio dan kad je to učinio. Meni se recimo dešavalo da kad se razvedem ili kad raskinem vezu shvatim da sam bila varana ili prevarena i nikad me to nije ništa diralo. Nisam imala nikakav bolan osjećaj, nije me to... Znaš, nisam imala ljutnju, valjda me ego, one sekunde kada pustim nekoga daleko od sebe, te sekunde sam pobedila i ego i ne moram više biti zajedno. Ali da li se tebi to desilo nekada, da si shvatila da kad si završila vezu, da si naučila nešto zapravo o svojoj vezi? Da. Dešavalo mi se da sam se posle toga zapitala, Bože, šta sam ja ovde videla? Šta sam ja ovde tražila? Dobro, pa to se sve zapitalo. Znaš, ono, to mi je onako, znaš, ali ne posle svake veze, posle jedne veze mi se stvarno desilo da li je moguće da se toliko naše biće promeni u toliko i meri. Da li se uopšte menja suštinski? Da li misliš da se stvarno to ljudi menjaju toliko? Ja mislim da mi samo ne vidimo. Ja mislim da se niko suštinski ne menja. Mislim samo da
recimo, tvoj, ne znam, momak koga si ostavila jer je bio takav i takav, prosto uz tebe je takav i takav. Me razumeš, vi jedno u drugom budite možda nešto najgore, a možda sa nekim drugom, sa nekom drugom ženom, drugačijim tipom žene, potpuno drugačiji kao što ti blistaš sa jednim muškarcima, sa drugim si, a ono, zarozana nikakva, loše se osjećaš i tako dalje. Mislim da se suštinski ništa ne menja, ako me razumeš. Da. Jesi sklona tome da se zaljubljuješ u osobine koje ti pripisuješ nekom muškarcu? A ne u realne osobine. Mislim da svi to malo pravimo. Pa žene su generalno takve, da. Da, svi to malo pravimo, da. Jesi li naučila da se braniš od toga? Ja godinama učim to. Ne, nisam. I dalje to radim. Da? I dalje to radim. Samo mislim da sad u ovim godinama to malo racionalnije radim. Kako to je objasnjeno? Kako se to racionalno radi? Ranije sam umjela od žabe da napravim princa. Sad ono kao napravim od... Od, eto, baštovana princa. Razumiješ kako bih ti rekao? Da ti onako uporedim kao... Dobro, makar je nekim segmentima i razumela sam. Da. Dobro. Tako da, eto, mislim da sad malo racionalnije dodajem na tom njegovom imidžu tokom zaljubljenosti nego pre. Da li se lako zaljubljuješ? Ne. Nisi zaljubljive prirode? Ne. Ne, meni se... Ja mogu, da, mogu da, ali to nije zaljubljenost, to je ono neka zanesenost kao, koja držite ono 5 dana i posle toga si kao, uff, šta mi bi, šta ovo bi? Dobro. Ali da me drži zaista duže od, recimo, šta znam, koliko godinu dana, to je već onako... Uspeh. Ozbiljna stvar, da. A da li možeš... To mi se ne dešava, to mi se ono kao... A da li možeš da budeš u vezi? Ja znam puno parova koji su, odnosno puno žena koje mogu da budu u vezi sa nekim u koga nisu zaljubljene i nikad nisu bile zaljubljene u njega. Šta si rekla? Kažem, da li možeš recimo da budeš u vezi, ja poznajem žene koje mogu da budu u vezi i to dugo godina mogu da budu u vezi sa nekim u koga nikad nisu bile zaljubljene. Pa, da. Možeš? Ja poznajem nekoga, ali ja ne mogu. Ne možeš, ili da? Znači, potrebno ti je za nesenost. Ja takve, da. Da, treba. Moram da budem negde zaljubljena u tu osobu, da. Koliko dugo te drži za nesenost? Za nesenost me drži kratko, a zaljubljenost malo duže. Za nesenost je ona prva faza. Koliko je to malo duže kad smo već kod zaljubljenost? Da. Pa kažu da prođe, svaka zaljubljenost prođe posle 6 meseci do godinu dana. Ali ja sam i dalje zaljubljena, moram da ti kažem. Koliko si u vezi? Godinu i po dana. Godinu i po dana? Pa dobro. A što bi ti morala da se uklapaš u statistiku? Da, ne, nego samo kažem ono šta sam ja kao... I to sam čula, isto te stručne izjave. Dobro. A kada nastupi ljubav? Kada shvatiš da nekoga stvarno ozbiljno voliš? Znači, me razumeš da te pitam? Mislim da je razlika između zaljubljenosti i ljubavi ozbiljna. I kada... Mislim da čak često olako izgovaramo volim te, ono, povedeni svojim strastima, hormonima. Da. Prosto, kada ti ozbiljno misliš to volim te? Sve smo to uradile da nekad kažemo volim te dok smo, znaš, dok nam naočare roze stoje još na očima. Da. Pa znaš šta, dok imaš roze naočare, kad krenu da spadaju te roze naočare, znači one spadaju tako što ti neko ono kao lupi šamar u smislu šamar realnosti, pa vidiš neku njegovu, da, lošu stranu. Dobro. Pa ti spadne malo jedan deo naočara. Pa te onda lupi s druge strane, sa nekom njegovom stranom koja se isto tebi ne dopada i nekom njegovom navikom koja se tebi ne dopada, dobro, navike manje više, ali osobine. Pa te onda opet malo skliznu te naočare i oni tako polako padaju, onda kad skroz padnu, e, to šta ostane, to je ljubav. Ako ima nečega što je ostalo, mislim da je to... Da je to ljubav, eto. Ako nema ničega, onda nema ničega, prosto. Onda se razvedemo. Šta ćeš? Pa mislim, onda kao... Meni se to desilo, da. Da, onda kao smišljaš kako ćeš to bezbolnije odatle da odeš. Pa svaki odlazak boli u suštini. Koju mušku osobinu ne podnosiš? I šta si naučila sa kojom muškom osobinom ne želiš i nikad ne bi živjela?
A da si imala susret sa tim? Ja recimo ne sa alkoholičarem, kockarem i čovekom koji ima bilo koju vrstu poroka. Da li je... Narkom, mislim, bilo šta od svega toga nikad ne bih mogla da živim. Više. Da, pa dobro, s narkomanom, definitivno. I alkoholičarom, to je prosto... To je jako veliki problem. E, i ne bih mogla da živim s Edipovcem. Da, da, da. Hvala ti. Hvala ti. Da, sa Edipovcem ne bih mogla da živim sa samoživom osobom, sa sebičnom osobom. Da. Sa Cicijom? Pa ne to, nego sa nekim ko samo misli na sebe. Kako da ti objasnim, to mi je onako jako odbojno. Ko je samo zaljubljen i tako... Sa muškarcem koji se previše pirlita i sređuje. A, ne voliš ove metroseksualce? Znači, voliš ove lumberjack frajere i to? To volim, brate, ako si muškarac, treba da bude izvorno dobar frajer. Čekaj, šta je dobar frajer? Bela majica, siva trenerka, bela majica, farmerke, dobre neke patike, cipele. Mislim, ne volim napirlita na muškarca. To mi je ono kao one brade na crtu i te fore. Počupane obrve. Počupane obrve, to mi je strašno. Prestrašno. Da li si ti... Dobra supruga. Da li sa sebe misliš da bi bila fantastična supruga nekom muškarcu koji ti legne ono kao kesne danas? Mislim, imaš iskustva, imaš ozbiljnog iskustva. Da, pa jesam. Šta misliš da svaka supruga treba, evo, kad već kažeš imaš iskustva, šta misliš da je to, ja sam pitala to i svoje muške sagovornike, šta je to što zadržava svakog muškarca dugotrajno pored jedne žene? Šta ti misliš, koja je to naša zajednička osobina koja zadržava jednog muškarca dugo pored jedne žene? Pa mislim da svaki muškarac u biti voli ženu koja je požrtvovana i koja brine o njemu i koja je tu za njega u pravom smislu te reči, kao što treba žena da bude tu za muškarca. Taj malo tradicionalni vid, oblik žene. Aha, misliš da to vole? Pa mislim da vole, jer to nam je negde i u ovaj... To im je negde u krvi, mislim. Takvi su bili naši, mislim, takvi su naši očevi, naše majke. Nekako mislim da to i dalje postoji. Ja se trudim da... Ja volim da ugodim svom muškarcu, mislim. Dobro. Mislim da je to normalno kad nekog voliš, da se trudiš da se trudiš da mu skuvaš najlepšu hranu. Da umeš da kuvaš? Da, ja obožavam da kuvam, da. Da kuvaš dobro? Da, da. Dobro, šta kuvaš, ajde, pa ćemo napravimo neki challenge, moramo se. Pa moramo, da. Da, pošto sam videla da i ti kuvaš. Da, ja ozbiljno dobro kuvam. Moj muž čak smatra da verovatno ne bi nikad mogao da bude sa ženom koja ne ume da kuva. Pa mislim, meni je to strašno, stvarno. Da žena ne zna da kuva? Da. Meni je to, mislim, svaka žena može da nauči da kuva, da ode na YouTube, mislim, stvarno. Meni je bez veze, stvarno, da jedna žena ne ume da kuva. Čak i ako imaš, živiš u nekoj vili u Hollywoodu sa 16 ljudi u kuhinji i sa raznoraznim osobljem, mislim, moraš da naučiš da napraviš svom muškarcu jedan lep obrok, nešto bar slatko. Zašto? Da udovoljiš. E, ajde da te pitam, zašto? Pa ja ne znam, meni je to ženski. Meni je to lepo. Meni je to nekako ženstveno i meni je to nekako... Znači, sad ćemo da pobijemo teoriju... Voli mi kad on meni to uradi. Naravno, naravno. Mislim, moj muž ume samo jaje da isprži. I to odlično prži jaje, a sve ostalo sam ufazao samo da izađe napolje. Ali, znaš da ćemo sada da opovrgnemo teoriju da je žena koja miriše na kuhinju aseksualna. Znaš, mnogo puta sam čula od poznatih osoba koje su ufazao da kuvam pa da smrdim na zapršku i to... Pa mislim, možeš i da se istuširaš. Da. Uvek, kako bih rekla. Da proniš garderobu. Da. A i sad postoje oni aspirator i uključiš aspirator, pa da se ne usmrdiš. Da, realno. Ja mislim da je kuvanje, kako bih to rekla, druidski posao. Znaš kad druid u Asterixu i Obelixu kuva onaj napitak pa im ubacuje sve one svoje začine? Ja mislim da žene to
zapravo drže porodicu na okupu na taj način. Da, mislim da je to zato bitno. Da, i mislim da muškarci prosto vole kad im žena napravi jedan divan obrok i kad se oni tako... Bar ja imam takav odnos sa svojim partnerom, mislim. Da, jel on zna nešto da kuva? On se oduševljava. Pa mislim, ne zna puno, ali onako nekad tu voli da mi pomaže. A ume da naruči, to je isto dobro osobina. Da, ume da naruči. On meni stalno kaže, u kako si dobro ovo spremila, ali ja sam ti, kakve sam ti izabrao, ja sastojke, reci. Da, to su fore. Ne, moj muž često ume da izgovori, kako sam se ja dobro ženio, kad nešto tako dobro pojeda. Znači da, ljubav do... Eto vidite, dragi moje devojke, dame, ova mlada gospođa, jesi sad gospođa još uvijek? Da. Znaš da više ne postoji kategorija gospođica? Da? Da, sad smo sve gospođe. Jel? Od kada to? Pa ne znam, valjda ne znam zašto. Više nema mjesec nego... Nema mjesec nego... Nemam pojma. Ovo je zato što se lako uđe u zabludu. Ovo je više, ja izgledam kao da imam 25 godina i onda mislim... Mnogo ljudi greše. Jako ljudi ume da pogreše, može da se neko uvredi. Znači, put do muškog srca ipak vodi i preko... Stomaka. Ja mislim da da, ja sam nekako imam tu... Vrlo verujem u tu teoriju. Tako reći, staromodna si. Jesam. Da. Je li to lepo? Meni je to prelepo. I ja baš uživam, recimo, kad mogu da budem domaćica svom partneru. Eto. Ali da li se... Ok, to je fenomenalno. Da te sad ne raščereče po društvenim mrežama, zato što sam par puta videla da su neke blogerke i influencerke čerečili. Da, jeste, stvarno. Zbog toga, to ne znači da ti gubiš svoj identitet i da si u fazonu... Čekam samo njega da mu kuvam, nego imaš i svoje ime, prezime, zanimanje, svoju slobodu, je li tako? Naravno. Zato sam ti malo pre rekla, ja volim, nas dvoje se razdvojimo malo, pa smo onda ponovo zajedno. Prosto ja imam i svoj, da kažem, posao, iako sad ko radi od nas, svaka mu čast. Iz naše branše, ti si se lepo snašla. Pa dobro, znaš, važno je biti talentovan i za druge stvari, razumiješ? Jeste, to si upravo skroz. Tako da, apropo toga, znaš, malo sam ovamo, malo sam tamo. A čekaj, da te pitam, a kad biste bili na istom mestu u jednoj kući duže vreme, jel misliš da biste opstali? Pa... Jer moj muž, ja recimo, ja sam potpuno različita od tebe. Ja ne mogu da budem s nekim sa kime nisam često. Da. Dosadi mi to na daljinu. Ja bi nešto što mi je blizu, što mogu da uzmem kad god želim. Da. A da mi ne dosadi. Meni ljudi, muškarci, dosade nenormalnom brzinom. Muškarac koji, jedini koji mi u životu nije dosadio, to je moj sadašnji suprug. Zato što je totalno lud. Ali da li... Da li možeš da opstaneš suštinski sa nekim kada si na istom mestu dugo? Ne, ja moram, ja imam to nešto. Jer koliko vidim ti, negujete, kod tebe postoji jedna, kako bi ti rekla, tradicija brakova i veza koje su malo to. Malo ti putuješ, malo dolaziš, malo se vraćaš, malo imaš tu vrstu slobode da dođeš. Šta se daš u stvari sa tobom? Šta tebi fali? Ne, ja prosto moram da vodim računaj o svojoj karijeri u smislu da ne mogu da potpuno nestanem odavde i da me ljudi prosto ne zaborave, da ne bacim u vodu sve ono što sam gradila, mislim, godinama. I to je sasvim normalno, zbog toga se mi razveo, jer ja imam posla ovde. Dobro. Imam posla u Briselu. I moram da idem na 100 strana i to nam je super, to nam super odgovara u smislu i u našem privatnom, recimo, smislu. Odnosu. Da, i odnosu. Tako da napravili smo jedan balans. Da li bi se odrekla karijere svoje zbog bilo koga i bilo čega? Svoje karijere... Znaš kada te to pitaju novinari? To nije ljubav onda, zašto bi se odricali? Tako je, ja to isto mislim. Pa, da. Ne vidim zašto bi mi neko uzeo ogroman deo mene. Da, zašto bi neko to, da... To je isto kao kad... Sorry, ja ne mogu da se ovde gnezdim. Pruži mi suci moje ovamo nogice. Dođi, daj mi noge ovde. Pa ali vidi, aha, imaš i ti tanke. E, tu imaš, vidiš, tu je zaglaviš. To ne, e. Zaglaviš i neće dalje štikla da beži. I sad su noge, evo vidiš, to je to. Da, dobro. A to je kad neko ima duže, a neko ima kraće. Po meni su pravili ovu scenografiju, jer meni ništa nigde ne visi kad ja sedem ovde. Ja nemam nikakav problem. Dobro, pa dobro, nisam ni ja mnogo naprednija. Jesi. Tako da, deluje možda. Jesi, sunce, to je ovaj. Da li voliš putovanja? Obožavam, da. Zato si vjerojatno izabrala... Obožavam.
takve veze prosto. Da. Ja kontam da bi tebi bilo jako dosadno da imaš muža i dečka u Beogradu. Pa ne bi mi bilo dosadno, šta znam. Misliš? Pa ne, Beograd je sam po sebi nije dosadan. Jao. Zabavan je Beograd. Pa da, kad dođeš s vremena vreme iz Brisela, iz Pariza. Što ko kažu, nije lep, ali je neodoljiv. Ja volim Beograd, ali sad kao, valjda zato što ne izlazim, ja nisam tip žene koja tu sad nešto voli da trese po beogradskim klubovima i restoranima, meni je, znaš... Da, ali ima svakakvih nekih sadržaja u Beogradu, mislim, ima. Ja recimo, kad sam u Briselu i kad sam u Francuskoj, ja nemam sad nešto, neki poriv i neku, nije mi neka zabava da idem u pozorište da gledam, mislim, te predstave na francuskom, recimo, bioskop da idem da gledam filmove sa... A dobro, nisi na svom govornom području, nije ti to, njihov humor i drugače. Onda imam svakakve neke sadržaje, mislim, imam dosta prijatelja, imam porodicu, roditelje pre svega. Tako da imam ovde stalno neke sadržaje, neke organizacije. Koji bi talent svoj izdvojila osim pevanja? Zašto si još baš talentovan? A da ljudi to nikad nisu videli, nikad ne znaju. Mislim, ne bi mogli da zamisle da si za to talentovan. Da, da. Talentovana sam za kuvanje, mislim, to imam smisla za to, ja mislim. Dobro. Mislim da mi ide. Nemam neko jelo da mi nije dobro ispalo. Ono, možda mi se desilo par puta, neko testo, da nisam baš potrebila. Pogodila razmere. Dobro, dobro. Plašim se malo testa. Plašim se testa. Ok, zašto? Pa imam... Imaš loše iskustvo sa testom? Da, imam jedno loše iskustvo sa fokaćom, pošto sam ja pokušavala onako da napravim tu neku najbolju fokaću koja postoji, jer sam takvu isto i probala tamo u Bariju. Dobro. I onda sam pokušavala, ne znam koliko puta da napravim tu fokaću da bude takva i nikad mi nije bila takva. I tu mi se napravila traumica. Aha, ti si poludela što nisi dobila to što si očekivala. Nisam dobila tu teksturu i tu. A znaš da se tekstura dobija iz kukova? Je li tako? Da, moraš da mesiš. Ali ovo je ono mlohavo testo što ide krompir u njega. A dobro, sve što je mlohavo, ne možda očekuješ mnogo od toga. To je u principu realno. Jedino kod Italijana izgleda to nekako uspeva, ne znam na kojoj formi. Da. Da, njima čak i mlohavo uspeva. Da. Kako bi ti posavetovala svoju najbolju drugaricu danas? Čime da osvoji muškarca koji joj se dopada? I šta je to što na njemu kada ga skeniraš, recimo, verovatno imaš drugaricu neku koja se zaljubila kao ono ko krava, razumeš, ne vidi ništa dalje, a ti vidiš sve, skenirala si ga. I kako daješ drugaricama savete? Kako im otvaraš oči? Samo nemoj da mu daš do znanja da si se zaljubila toliko i nemoj da budeš dostupna, previše dostupna. Da imaš svoj život pre svega, da te on malo juri. To je pravilo broja. A bežiš kad te jure? Složit ćeš se sa mnom. A bežiš kad te jure? Pa bežim, da, tamo gde želim da bežim, ja pobegnem. Vrlo vešto. Bog te mazo, znaš da se razmišljam o tome, jedino me Radomir juri, ove druge sam muškarce, uglavnom ja izabrala, zato što su se jako plašili mene. Jesi li ti bila birana ili si birala? Birala sam. Ti si birala? Da. Znači nije te neko osvajao, nego si ti bila u fazonu, a? Naravno. Kad ja neću, možeš da mi dubiš na trepavicama. A stvarno? Da, naravno. Kad meni to nije, kad nisam ja to ufiksirala i kad nisam ja to zacrtala, nema šanse. Pa ti si jedna ozbiljna žena. Recimo, kod Mateja uopšte se nisam nadala da ću to tako. Hoćeš molim da mi kažeš... Mateo, koliko ima godina? 30? 30. On je futbaler, koliko sam je shvatila, jel? Da. Dobro. Ili poznat futbaler? Pa igra u Francuskoj prvoj ligi, da. Dobro. Uspešan je, znači. Kako ste se upoznali? Pa upoznali smo se sasvim slučajno. Prosto ja sam tu i tamo čula nekad to njegovo ime, videla te neke njegove slike, ali nisam tu uopšte imala taj neki... Ovo je bilo kakav sad wow efekat. I sasvim slučajno smo bili u istom društvu, se zadesili. Ja sam tad, sećam se, snimala sam Amidži show baš, sećam se. Pravo sa snimanja sam onako pompezna došla, pravo sa emisije. I onako, bila sam nešto nervozna, prilično mi je bio bez veze taj neki period života tada.
I ništa me nije interesovalo i tako mi je ono sve bilo kao ajde, tu sam, došla sam zato što su me zvali da, da kao ispoštujem. I, ovaj, i on mi je tako, tako mi je nekako bio kao sunce u tom trenutku. Dobro. Ovaj, i sa svojom, on inače ima jako lepu energiju i jako je onako miroljubiv i dobar i ne možeš prosto s čovekom, teško se posvađaš s njim. Mislim, ja uspem u tome, ali pa, teško. Ali ovaj, neko koji je vrlo, vrlo miroljubiv i vrlo onako blago karaktera i ovaj, blage naravi. Tako da mi je tako nekako u tom trenutku mi je bio, Bože, kako ja nisam ovo, kako ja nisam ranije ovo videla. I u svakom smislu mi se dopao, odmah mi se dopao. Dobro. I tu smo se upoznali i onda posle smo se onako kuckali. Ja, klasika. Da. Da. Ono, da, ja sam znala da ja to hoću. Send news, i to je to, jasno mi je. Ne, to danas ide mnogo lako. Ne. Jesi li slala nekad fotografije te? Ja sam, ja mislim, samo mužu poslala par fotografija to. Pa to kad si s mužem. Samo mužu. Samo mužu. Da. Da. Ali, ovaj, jel se... Ali ja generalno ne volim te stvari, istraumirana sam jako od toga. Stvarno? Da. Sad mi pripisuju neki snimak, ali to, mislim, ta devojka stvarno top izgleda. Dobro. Ovaj, i ja nemam nijedan snimak, Radomir me nagovara već godinama, znaš. Da. Ja sam u fazonu gde ne mogu, molim te, nemam. Prvo, mislim, to me jako smara i to mi je potpuno, mislim, ne upražnjavam te stvari zbog toga što želim da se gledam, nego da mi bude dobro. Da, da, ovaj, da. A on je u fazonu, danas mi je rekao, ženo, moramo se snimiti, jer za par godina ti ćeš da izgledaš kao deda, a ja kao baba. Ja kažem, ti normalno nemam namoru da izgledam kao deda, a niko baba. Da. Ovaj, ali nekako, strašno smo u opasnosti mi žene iz javnog života sa tim ovaj, nude fotografijama i snimcima i mislim da niko, ne znam, to sam čula čak nekoliko puta u medijima, da je kad se pojavi, kada dobiju fotografiju nekog poznatog sportista ili nekog poznatog muškarca, mislim, gde ga slika ljubavnica ili tako nešto, a nemoj, znaš, ima familiju, nemoj da objavljamo, a kad se pojavi fotografija pevačice, manekenke, voditeljke, pored... Mi nemamo familiju, nemamo ništa. Da, mi nemamo nikoga, nego ovaj, udri drolju ono da. Najviše što možeš. Da li si se susretala sa tom vrstom, kako bih rekla, linča? Ja jesam, na razne načine, i... Šta bi sada, da li bi se ponovo bavila ovim poslom koji se baviš sa svim ovim saznanjima koje imaš o našem zanimanju, o tome šta to znači biti javna ličnost i pevačica? Susretala sam se jako, sa jako puno ovaj, raznih linčeva ovaj, i baš zbog toga sam nekako bila uvek, sam voljela da pobegnem. Sa scene, da se sklonim da me nema, da prosto ne pročitam ništa o sebi. Ovaj, to mi je baš stvara onako jako velike traume. Ne zbog mene, mislim, nego zbog mojih roditelja, zbog moje... Bili su mi živi ovaj, i baka i deka da. U jednom periodu, pa baka kad me nazove, mislim... Ti znaš da nešto ne valja. Znači, to mi je bilo baš onako, baš mi je to strašan deo našeg posla. Da li bi se ponovo bavila ovim poslom, sa svim ovim saznanjima? Ne znam, iskreno ti kažem. Znaš da ni ja ne znam. Ja mnogo volim svoj posao i mnogo volim da izađem na binu, ali nisam sigurna da volim sve ovo što nosi. Da. Znači, dala baba dinar da igra u kolo, ali bi dala 1000 da izađe iz kola. Hoćeš sudavati još jednom? Za sada neću. Nećeš? Pa što bi? A što bi? Što bi? Zašto? A jesi u fazonu da ne moraš da se udaš ili... Ne moram, uopšte. Meni to je stvarno... Ako potpiše recimo za ugovor u Americi, mislim, morat ćeš zbog te vize, razumiješ prosto? Znaš, kapiraš? Mora dajde da navijamo nekako da čovjek ode tamo gde ti treba viza i onda si četvrti put venčana i onda imam, jer si onda zvanično najudavanija pevačica? Ako se 4 puta udaš? Pa ne znam da li ovde, je li Zorica Brunclik ili ko je neko je bio? Neko ima neko? Ne, mislim da Zorica 2 ili 3 puta su... Nemam pojma. Postoji neko još kod nas na estradi koji se jako puno puta udava. Me li voliš da ti da se udeš? Ne volim.
Stvarno? Ali stvarno ne volim. Jesi bila ikada žena koja sanja to kako će bude venčanica? Ja nikada nisam bila ta. Znaš što je najveća ironija, što sam ja kao klinka, pre nego što sam u srednjoj školi, sećam se sebe i tih mojih izjava koje su bile u kontinuitetu, kad god me neko pita imaš dečka, kad ćeš da se udaješ, ja sam bila u fazonu pre 30. ni slučajno. Dobro. I to je ono nešto što sam ja govorila. Zato ja sad, i ne samo tada, nego mi se kroz život, kad god sam nešto onako decidno tvrdila, razumeš, da neću ja to tako, desilo mi se da ja to tako. Kako ono kažu, od onih ne bih nikada ne mogu da pogledam iza sebe. E, to. Tako da rešila sam da nikad više ništa ne govorim. Da, da ne bude neću nikad više. Da, da. Dobro, a kaži mi, šta bi poručila ova Kaja od 37 godina onoj devojčici od 19 godina koja je rodila bebu? Koji bi joj savjet dala? I da li bi to bio savjet i koji daješ svojoj ćerci sada koja je u pubertetu? Koji bi joj savjet dala da... Šta bi rekla sebi pre, 19 godina, 18 godina? Pa šta znam nekako, nemam sad neku poruku kojom bi iz ove perspektive promenila na bolje neke stvari koje su... Ne bi menjala greške svoje. Trebale da se dese. Pa ja nisam neko ko se nešto kaje zbog nekih stvari. Potpuno te razumijem, nisam ni ja. Da. Tako da sve to što sam nekako prošla u životu ima neku svoju priču iza, ima neki svoj benefit. I uvek gledam nekako ko trudim se da u životu i kad me uhvati neki bedak i neko crnilo, da uvek nekako pričam sa sobom i kažem sebi da sve to što mi se dešava u tom trenutku ima neko svoje, zbog nečeg dobrog se dešava, zbog nečeg dobrog što će da dođe. I kad sam u potpunom haosu i u potpunom ludilu negativnom vezano za neko dešavanje, ono kao, na 10 metara od mene sve u savršenom redu. Razumeš? Samo na 10 metara od mene. Znači ta kamera tu, kod nje je sve super. Ona stoji tu gde treba. Samo kod tebe oluje i mećeva, jel da? Smiri se osobo. Znaš, tako da, ono, to su neke... Ali to je to. To je tipično. A vidjet ćeš te kad dođeš u moje godine, kako ćeš biti, jao, hladna voda, nema kako. Ja bih sada sebi, u tim godinama rekla, ne brni, sve će biti okej. Sve će biti okej. Da, jeste. Smirite se, sve će biti okej. Ali ti je bilo lepo večera sam. Super mi je bilo, stvarno, izgubila sam pojam o vremenu. Pojam o kamerama i o vremenu, da. To mi rekla Jemina Jahović, kaže sedela. Joj, pa ovde su kamere, ja sam zaboravila skroz da pričam pred kamerama. Pa to i jeste smisao nekako. Sjajno ti ide i ovo što radiš, zaista sam oduševljena i rekla sam ti to malo pre, gledam u Francuskoj stalno. Pratimo vas i eto, poručio Raši da ne hejtuje više Velika stopala toliko. A nije, on valjda toliko voli moja, znaš, pa... Pa znam, ne, ali ja to gledam sa dečkom, razumeš, i onda on kao, šta ovaj hejtuje to, kao ti... Ja baš volim tvoja stopala, kao, dobro, on ne voli, kao, šta... Ne, mama, moj muž je isključiv u mnogim stvarima, sto puta sam mu rekla, ne možeš tako isključiv, moraš da pri... Mogu ona da budi lepa, ako su velika. Mogu, tako je, mogu da... Ne, ali moj muž voli sve to što je malo. Ja sam za njega idealan tip, zato što sam... to pakovanje koje on može lako da spakuje u kofer i da me ponese gdje god želi. Valjda to nekako ima. I to je jedino i bitno. Pa valjda je u životu najvažnije da budeš srećan, da budeš zadovoljan, da nađeš sebi sebe, kako bi ti rekla. Mislim da stalno tražimo nekog za sebe, u stvari treba prvo sebi sebe da nađemo. Da li se kaješ zbog nečega što si rekla večeras? Saznaću sa portala. Dobro, nema veze. Kad dođe vreme za to. Pa nisam te ništa pitala što bi sad bilo... U stvari, oni će naći način da... Pa nisi, pa naravno, pa ja sam kraljica. Ja već zamišljam naslov, bojim se testa. Bojim se testa. Šok. Kaja Ostojić, boji se testa. Desio je se peh sa testom. Sada što neće, neko će da zamisli da te pogodila grudva testa. Ja se bojim da neće nešto gore da izvuku. Misliš? Pa nisi ništa... Bar ja ne mislim, ja nisam čula da se nešto... Pa toliko su se zapričale i toliko je išlo sve glatko i spontano i nisam ni razmišljala previše o tome šta ću reći i šta ću izgovoriti. Odlično! Mi to jako volimo ovde u ovoj emisiji. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala tebi. Ja sam, da, ja sam inače sklona tome, pisala sam sjajno sastave u školi. Kako si bila đak? Ja sam pisala fenomenalno sastave. I moji sastavi su se čitali kao primer.
Ja sam još i plus recitovala, pa sam bila jako bitna. I ova emisija mi je došla fantastično da pišem uvodne i odjevne najave inspirisana onim što, kako ja zamišljam svoje goste. I najava je bila takva kakva jeste, a odjeva zvuči ovako, pazi sad, kaže. Svaka od nas, poznatih ili nepoznatih žena, se susrela sa osudama okoline, ogovaranjima, predrasudama. I verujte da je osjećaj nemoći svima nama potpuno isti i razarajući. Mislim, slažeš se sa mnom da je to jeziv osjećaj da kada te neko na pravdi Boga osudi, jedino što osjećaš je da si nemoćan. Da, da. I ko te uopšte ne poznaje. Ja se inače ne plašim, osim osjećaja nemoći. To mi je najveći strah, da sam od nečega nemoćna. Da, ne mogu bolest. Da pomognem samo i se... Dobro, ti si hipohondar, ja se bolesti ne bojim. Šta je pouka? Zato ne dozvolite da vas okolina savlada. Nemoć je za muškarce. Mi moramo biti jaki za sebe i za svoju decu. Do sledećeg viđenja. Gledajte K1 televiziju, a Kaju Ostojić čitajte na portalima.